Pustolovine večitog dečaka Petra Pana i njegove družine nikada nisu prestale da interesuju decu širom sveta. Da je tako, svedoče brojni obrenovački mališani koji su došli na premijeru predstave Pustolovine u Nedođi u izvođenju glumaca obrenovačkog pozorišta. Inače ja sam Petar Slavan, izgubljeni dečak koji izgubio sina. Pa, drugarice su mi pričale da su bile u jednoj zemlji i da su tamo upoznale dečaka. Kada je reč o glumačkoj ekipi, na sceni se pojavljuju Simon Jegorović, Nemanja Cerovac, Stefan Tampolja, Teodora Petrović, Mihajlo Arsenović, Teodora Gačić, Katarina Barjaktarević i Ognjen Drenjanin, koji je i režirao ovu predstavu. Malo je inovativna, Ognjen Drenjanin je to smislio i režirao kako treba. Imamo Zvončicu, Izgubljene dečake i malo drugačiju poruku od onoga što Petar Pan je na televiziji. Zapravo to je Pustolovina Vendi, koja bude ukradena od strane kapetana Kuke, i Zvončica nas uči kako treba da pobedi onaj koji prašta zapravo. Ne treba ništa rešavati nasiljem, uči takođe i Petra Pana da on ne treba da šalje Kuku krokodilu, nego da treba da oprosti Kuki, a Kuka da postane dobar. Moramo da smislimo kako da napravimo Petra Pana da svojevoljno skoči sa broda u more, tačno u usta krokodilu. Imam ja jednu ideju. Znate kapitane, Petar Pan je dečaka, sva deca vole čokoladu. I onda mi uzmemo jednu ogromnu količinu čokolade. Posle višemesečne pauze i deca i glumci su jedva čekali da ožive pozorišta. Ovom predstavom otvaramo dečiju scenu. Pre neki dan smo otvorili večernju. Znači, vraćamo se u velikom stilu pozorišta. Čast mi je i zadovoljstvo da vam predstavim najobrazovanijeg i najinteligentnijeg turističkog vodiča, sedam gora i sedam mora, čoveka zena i meditacije, Kuku, to je tvoj novosti! Kako saznajemo u Sportsko-kulturnom centru, družina iz Nedođije narednih nedelja posjetiće decu u obrenovačkim selima u okviru projekta Fondacije Ana i Vlade Divac.